challenge. Eci, peci, pet, ti. Juhu. Što? Ljuta crvena paprika? Kakve su ovo šale? A šta je kod tebe? Sad ćemo saznati. Wow, to je šarena torta. Nemoj tako gledati, Mija. Iako si zaboravila, sad je tvoj red. Nisam zaboravila. Ali zašto sam ja dobila najljuću papriku na svetu? Nadam se da će čokolada biti toliko ukusna da neću ništa osjetiti. Dobro, pokušat ću da odgrizem veoma malo pače. Ništa nisam osjetila. Šta je, Mija? Naravno da nisi osjetila jer si odgrizla vrlo malo. Treba sve da pojedeš. Dobro, sad ću. Šta je, jel ti ljuto, drugarice? Sačekaj, sad ću doći. Gotovo, hajde. To je bila veoma ljuta paprika. Neverovatno, bila si kao pravi zmaj. Zašto se smeješ? Svo lice ti je garavo. Pa šta, sad ću se srediti i umočiti tortu u fontanu. Ali torta je tako velika. Znam. Treba da je isečem. Tako velika i mekana. Blago meni. Mogu sama da pojedem celu tortu, pa čak još i da je umočim u čokoladu. Oho, unutra izgleda još bolje nego spolja. Ali pače i dalje preveliko za ovu fontanu. Tako da ću umočiti malo. Eto, tako je mnogo bolje. Napokon mogu da te pojedem. Kako ukusno. Mija, šta hoćeš, Kristi? Daj meni da probam. Ne. Kakva si ti, ali ja znam kako da je naučim pameti. Sad je tvore da probaš ljute, drugarice. A vidjet ćemo šta će biti sa tobom kada dodam u čokoladu malo ljutog tabasko. Sigurno ćeš pocrveneti kao rak. Želim još. Kako ukusno. Joj, šta je ovo? Nije valjda torta ljuta? Treba mi hitno čokolada. Ne pomaže. To treba zaustaviti. Šta se desilo? Hvala, Kristi, spasila si me. Mogu li ja prvo otvoriti? Kukuruz? Ne, samo ne ovo. Ne volim ga. A šta je kod tebe? Wow, ja imam čak 4 sladoleda. Cool. To nije fair. Ja ne podnosim kukuruz. Možda želiš sladoled? Želim. Onda hvataj. Nisi uhvatila. Pa dobro, ja ću da počnem. Šta može da bude bolje sladoleda sa čokoladom? Tako je, ništa. Kristi, pogledaj kako to lepo izgleda. To je mnogo ukusno. Divno. Poješću sve. Hoću i ja tako. Prelepo. Tako mi se svidjelo da sam spremna da jedem ovo do kraja života. Pazi, hladan je. Ne, ni malo. Mija, tako mi je žao. Žao mi je što ne možeš da pojedeš svoj sladoled. Sad je more da probam sladoled sa čokoladom. Stvarno ukusan. Ali šta da radim sa njom? Smislila sam. Moram dobro da ispržim svoju drugaricu. Idemo. Hajde, Mija, odleđavaj se. Šta se dogodilo? Više nisam ledena. Hvala, Kristi, spasila si me. Nema na čemu. A gde je moj sladoled? Jesi li ga ti pojela dok sam ja bila zaleđena? Možda. Dobro, drugarice, a sad grizi svoj kukuruz. Morat ću. Čak ni čokolade neće moći da me spasi. Uj, odvratno. Znala sam. Ali smislila sam šta da radim. Ovo je kukuruz. Od njega mogu da spremim nešto jako ukusno. Da vidimo. Odlično. Ovo mi više neće trebati, ali će mi trebati šporet i tiganj. Sad ću sipati sva zrna na tiganj. I pržit ću kokice.
Pade me kukuruz. Pomozite. Treba da se gasi. Kakav miris. A sada ću napraviti moje omiljene čokoladne kokice. Sipam to sve u kantu. Vadim kašiku. Punim je čokoladom. I dodajem ka kokicama. Jao, lepota. Sad se može probati. Baš ukusno. Hoću i ja da probam. Stvarno? Onda hvataj. Što ne jedeš, Mija? Izgleda da nećeš. Ne moraš, onda ću sama sve pojesti. Pa ne, daj mi to. Neću ti dati, ovo su moje kokice. Daj mi. Neću. Juj, hvatam. Eto, nisam ni probala kokice. 3, 2, 1. Otvaramo. Wow. Mogu li ja prva? Sjajno. Tako volim da se igram sa njim. Joj, nešto nije kako treba. Nekako je čudan. Mada stani. Izgleda da nije napravljen od gume. Čudno. Otkinula sam dugme. Ima sladak miris. Probat ću. Pa to je žele. Kristi, probaj svoj. Jestiv je. Sad ću. Čudno, ja ne mogu da odgrizem. Neće. Juj. Pa izgleda da sam pogrešila, ali moj sigurno jestiv. Ako još i čokolade dodam. To je prelepo. Ne mogu da verujem. Mija, hoćeš mi dati? Nema šanse. Jao, šteta što ja ne mogu da pojedem svoj popit. Ali barem mogu sa njim da se poigram. Čekajte, ja sam genije. Smislila sam nešto mnogo dobro. Treba sipati što više čokolade. Ovo će biti bomba. Kristi, o čemu pričaš? Gde ćeš? Sad ovo treba da zaledim. Ovako. Mislim da je dosta vremena prošlo. Odlično, moj čokoladni desert je spreman. Pa, dok niko ne vidi. Kristi, vratila si se? Šta je ovo? Sad ćeš sve sama skontati. Pogledaj, ovo je čokolada. Ispalo je savršeno ravno zahvaljujući kalupu. A sad mogu da ga umočim u čokoladnu fontanu. Ješću čokoladu sa čokoladom. Baš sam cool to smislila. Hoćeš možda da mi daš malo pače? Ne. Pa dobro. Čekajte, i ja mogu sebi da napravim čokoladu. Uzet ću njen popit dok Kristi ne vidi. Ali za početak ću da se poigram sa njim. Jao, tako mi se sviđa da diram ove dugmiće. Mija, vrati na mesto moj popit. Neću. Daj mi ga odmah. Nikada. Jao. O ne, gledaj šta si uradila. Sad je polomljen. Ja neću moći da napravim čokoladu. Zato još uvek možemo da se igramo sa njim. Cool, zar ne? Zaista? Jao, kako prija. Mogu li? Hajde. Opa, ovo je marshmallow. Obožavam ga. Kako ukusno miriše. Sad ću sve to sipati u tanjir. Moram smisliti kako da ih pojedem. O, znam. Kija. Dugačke drvene štapiće, da, to mi treba. Oho. 1, 2, 3. Uhvatila sam. To je bilo neverovatno, bravo. Hvala. A sad mogu da umočim u čokoladu. Napokon mogu sve to da pojedem. A ja? Imaš 2 ražnjića? Pa šta, i oba su moji. Prelepo. Eto, tako sam htjela da pojedem marshmallow. I poješću ga. Njam. Baš ukusno. I ona čak nije ništa ni primetila. Poješću još. I još. Jojo, gde je nestao marshmallow? Mija? Nemam pojma. Usput sad je more da otvaram. Fuj, to je hobotnica.
Kako je mrska. Sluz mi je ostala na rukama. Ne, ja neću ovo da jedem. Moraš, takvi su uslovi challenge-a. Dobro. Mamice, kako ovo da jedem? Fuj, čak ni čokolada ne pomaže, svejedno izgleda mrsko. A još i užasno smrdi. Dobro, probat ću malo. Ne mogu da odgrizem. Joj! Uvukla te? Fuj, ostavi me na miru. Kakav užas. Pogledaj svoje lice. Na njemu su tragovi od hobotnice. Ja sam smešna. Sad ćeš ti meni vidjeti. I ko je od nas sada smešan? Mamice, ništa ne vidim. Ne silazi. Pomozi mi. Šta? Sad ću te spasiti. Drži se, vučem je. Je li je sišla sa mene? Ali moje lice, sada sam baš kao Timija. Mi tako smiješno izgledamo. Oho, kakvi slatki smajlići. A ja sam dobila takis. Kakva sreća. Wow, a ja imam roza popit u obliku srca. Pravi poklon, a mogu li ja da počnem? Hvala. Ja obožavam da pritiskam ovi dugmići. I u čemu je stvar? To nije prava igračka. To je žele popit. Britney je poludela. Da, to je dupla sreća. Blago meni. Jako ukusno. Pravi užitak. Hej, Britney. Šta je? A mogu li ja da budem sljedeća? Dobro, hvala. Hoćete da vam pokažem foru? Doj da te poljubim, draga. Izvinite, ali moram vas pojesti. Da, ukus je super. Nedostaje samo sos, ali uglavnom sve prelepo. Dakle, devojke, recite mi prijatno. Da, najlepša kombinacija na svijetu. Mogu li sad ja da počnem? Naravno da možeš. Hvala. Ja obožavam plavu hranu, posebno čips. Da, to je prelepo. Mnogo bolje od običnog čipsa. Čekajte, a zašto mi postaje tako vruće? Ne, ovaj čips je bio ljud. Kako nisam primetila to? Gorim! Čekaj, šta piše tamo? Aha, sve jasno. Smiri se, Nikol. Sad ćemo ti pomoći. Gotovo. Hvala, drugarice. Onda mogu da pojedem još jedan čips. Aj, rano je. Izvini. Ukusno. I izgleda da počinje. Da, počinjem da gorim. Devojke, u pomoć! Hajde, Britney, napred! Kakvo olakšanje! Hvala vam puno! Nema na čemu i nama je bilo zabavno! A šta je to sa našim licima? Užas! Dobila sam slatku vunu sa žvakom i jako sam srećna zbog toga! A ja imam cake popsi, super! To! Limuni, neću da ih jedem. Jadno? Ne brini, ja ću biti prva. Hoćete da vam pokažem trik? Eto! Wow! Koliko lepih komadića! Jedva čekam da probam. Da! To je mnogo slatko. Pitam se da li ću uspjeti da napravim balon od ove žvake. Da, uspjela sam. Treba pojesti što više žvake, onda će i balon ispasti veći. Bitno je sve dobro sažvakati. Gledajte! Svaka čast, Britney. To je bilo jako smiješno. Balon je pukao, ali žvaka je ostala. Bravo, to je bilo super. Hvala. Nikol, sad si ti na redu. Kako god kažeš. Jedva čekam da probam ovi kolači. Wow, kako su meki i slatki. A čokolada se topi ustima. Hoću još? Dobro, što imam još 2 komada? Da. Veoma dobro. To je bilo zabavno, ali vreme da idemo dalje. Ne, zašto si me podsjetila na to? Ne jedi me! Šta? Ne mogu da verujem. Verovatno mi se učinilo.
Izgleda da toliko ne želim da jedem limun, da mi se pričinjava da priča sa mnom. Kako je kiselo. Ne mogu više, devojke. Možeš! Dobro, vi znate da ubeđujete. Eto vam, jeste zadovoljni. Poješću celi limun i neću ni trepnuti. Ojoj, ne mogu čak ni da gledam to. Još trenutak i gotovo. Bravo, svaka čast. Hvala, devojke, volim vas. Naše usne su postale obojene. Neverovatno. Šta nas čeka dalje? Ja sam dobila plavu krofnu. Baš je lepa. Ja sam dobila žute žele bananice. Cool. A ja imam roze kolač. Super. Bacite kocku, drugarice. Svi smo imali sreće. Dakle, ja ću da počnem. Ups, nisam uspela. Pa šta je to? Nikako ne mogu da je uhvatim. Hej, vrati moju bananu. Ovu ću sigurno uhvatiti. Ja izgleda da je odletela. Smiri se, ti previše žuriš. Daj da ti pomognem. Neće. Nema veze, sad ćemo uspeti. Pa šta je to? A šta ako sipam sve odjednom? Da, jednu sam uhvatila, konačno. Baš je ukusna. Znači, sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju krofnicu. Kladimo se da ću moći da je stavim celu usta. Eto, to je bilo fantastično. Sljedeće, Britney. Da, ja sam dobila tako lep kolač, ali ima toliko krema da mogu da se isprljam. Zato ću pretvoriti ovaj kolač u burger. Ovako. Eto. Šta mislite? Zar to nije genijalno? A sada mogu probati. Da, divno. A više krema mogu polizati. Jao, Britney tako privlačno jede. Blago njoj. Šta je to bilo? Moj vrat je postao roze. Kako smešno. I uši nam se obojili. Ajde da zatvorim oči. Wow, ja sam dobila marshmallow. A šta vi imate, jeli? I ja imam žele bombone. Oduševljena sam. Ja sam dobila Fantu. Neka brojalica odluči ko će biti prvi i to će biti ja. Pa dobro. Wow, kako veliko pakovanje marshmallova. Dugo ga nisam jela, a već sam poželela taj ukus. Imam ideju. Stavit ću marshmallow na štapić i ispeći ga. Tako će biti još ukusnije. A sad je vreme da dodam malo vatre. Da, obožavam, to je jako zabavno. Kakva lepa zlata kora, izgleda neverovatno. I ukus je predobar. To je bila odlična ideja. Svaka mi čast. Mogu li sad ja? Hvala. Britney je tako privlačno jela marshmallow da sam i ja ogladnela. Dobro, što sam ovog puta dobila nešto ukusno. Obožavam žele bombone. Super su. Stavit ću ih na sto i pojesti za redom. Ovako. To je zabavno. Wow. Hej, skloni se od moje fante. Ona je moja. I pošto si završila, znači vreme da je probam. Čekajte, šta je sa mojom flašom? Gledajte kako se trese. Znači da nije prava. Da, to je žele flaša. Blago meni. Vrti mi se u glavi. Jao, presmešno. Ne. Tresla sam previše jako i flaša se slomila. Pa nema veze, ostalo je barem nešto. Moje ruke postale su cele žute. I vama isto. Izgledamo smešno. Čekamo novu hranu. Ja sam dobila roze kitke. Neverovatno, ovo su dijamanti. Ja? Čudno. Neko opet nije imao sreće. Pazi da se ne pretvoriš u kokošku. Dakle, sad ću probati moj šećerni dijamanti. To je tako slatko i krskavo. Neverovatno.
Zadovoljna sam. Hoćeš da probaš sad svoje jaje? Hajde, hajde, hajde. Ja, dobro. Moje čelo. Fuj, to je odvratno. Sirovo jaje, šta može biti gore? Hej, to je moje. I vreme da probam to. Ja obožavam KitKat, ali roze još nikad nisam jela. Što je? Moraš ga slomiti. Tačno, zaboravila sam. Eto! Hoćete da vam pokažem nešto? Imam dugačke nokte. Čokolada je prelepa. Topi se ustima. Hoćemo i mi. Nema šanse, ja sam već sve pojela. Šta je bilo? Mamice! Potpuno smo se obojili. Ali to je smešno. Slažem se.